Pismo gledateljke naše emisije Dijane Zlatković. Sreda, 21. jun. Obraćam vam se sa velikom molbom. Verujem da ste vi ili neko iz vašeg tima čuli za nesreću koja se dogodila u restoranu Savoka u Novom Sadu u nedelju 18. juna. U toj nesreći, nakon eksplozije plinske boce, teško je povređen mlađi čovek. Nikola Zlatković, 24 godine, mladi perspektivni kuvar, moj suprug, otac dvoje dece. Bori se za život u Kliničkom centru Srbije u Beogradu. Zadobio je opekotine na 62% tela, od toga su 54% duboke opekotine trećeg stepena. Neophodna mu je hitna transplantacija kože, dakle, dobrovoljni donori kože i dobrovoljni davaoci krvi. Mi smo porodica koja prati svaku epizodu, koja prilikom svakog vašeg apela za pomoć reagujemo istog časa donacijama. Nisam nikada ni pomislila da bismo se nekada i mi mogli naći u takvoj situaciji, ali eto, nažalost, jesmo. Supruga Dijana koja nam piše bila je prvi donor kože. Nikolina majka takođe i još dva bliska prijatelja. Ukoliko možete i želite da pomognete, javite se u Klinički centar Srbije u Beogradu, Klinika za opekotine, plastičnu i rekonstruktivnu hirurgiju ili još bolje i još brže Nikolinom prijatelju Jovanu Kovačeviću 065-636-3763 koji će vam najbrže objasniti kako, šta i gde. Pomozimo ovom momku da se vrati kući, da se vrati svojoj porodici. Ajmo mi ono naše večeras za Nikolu. Dobro veče, dobro veče.